Ćao ljudi, dobrodošli u novi video, mini podcast, mini emisiju SBD kanala, SBD Srbija. Evo, nalazimo se u Novom Sadu i ovde sam sa mladim momcima koji su sub-juniori. Nadam se da sam tako dobro rekao. Pa hajde da malo popričamo sa njima, jer ja sam isto nekad bio na početku i verovatno dosta vas na početku, pa pričamo šta ih je privuklo ovaj sport, šta očekuju od narednih takmičenja jer sad spremaju, to je čini mi se za nedelju dana. Pa hajde da svakog od vas pitam kako se zove, koje godište i koliko ima kila. Ajde ti prvi. Zovem se Jose Mario, ja sam 0,5 novembru, još malo pa neću biti sub-junior i takmičem se u 66 kg. Super, ajde ti, budem slobodno. Ja sam Aleksandar Kačavenda, 2005. 31. decembar i takmičim se u 83 kategorije, kao sub-junior. Ja sam Ognjen, isto sam 2005. godište, rođen sam u julu i isto se takmičim u 83 kategoriji. Ja sam Lazar Brusin, 2005. godište sam, rođen sam u oktobru, u kategoriji 74 kg sam sub-junior. Ajde Lazare, tebe da pitam šta očekuješ od takmičenja, ajde reci mi kada su u pitanju tvoji liftovi, šta bi volao, šta bi bio zadovoljan na čučnju, šta bi na benču, šta bi na deadliftu? Pa što se tiče očekivanja takmičenja, volao bi medalju da osvojim. Sad koja je to, ne mogu baš i da znam, pošto ne znam svu svoju konkurenciju, ne znam ko sve dolazi. Ali što se tiče liftova, želeo bih 160 čučan, to bi mi bilo super. Bench 105, 110, još nisam siguran, a mrtvo isto nisam siguran, ali 220, 230, tako nešto. Danas ste radili openere i šta si danas ti radio? Koji su tvoji openeri danas? Openeri su bili čučan 140, bench je bio 90, a mrtvo je bilo 195. Sve je prošlo kako treba, tako da sam poprilično zadovoljan. Super, super. Ništa, Ogi, ajde, pošto ti si istoj kategoriji kao, kako se nazoveš ti? Aleksandar, pa me zanima, hoće li biti konkurencije, jeste blizu tu sa liftovima? Pa blizu smo na deadliftu, to ćemo imati, on i ja, borbu za, ja mislim, rekord. On je jači na benču i na čučnju isto. Na čučnju je najviše, to je baš dosta jači od mene. Na čučnju ima, mislim, jedno 30-40 kg sigurno. Znači on je u nekoj maloj prednosti možda? Pa da, nije baš malo veća. Ali to ti motivacija svakako? Pa da, ja očekujem uglavnom da uzmem medalju i rekord deadlift da držim. Da, koji planiraš deadlift? Koji bi bio zadovoljan? Kojom kilažom? Opener mi je 220 i pre nedelju danas sam failovao 245, pa bi to probao. Ili to ili 250. Vidjet ću, sve zavisi. Znači ti imaš koliko, 18 godina? Da. To je baš jako dobra kilaža, meni je trebalo pa da gulim do 30. godine. Doduše, nisam tako mlad krenuo, ali to je baš lepa kilaža. Si ponosan na taj lift? Da, jako volim da radim deadlift. Da. Jel imaš neki cilj, neki krajnji cilj, tipa da li 300, 250, kako već? Pa imam, do kraja godine imam da bude 270. Ozbiljno? Da. Pa mislim, sad i kraj godine još malo. Pa dobro da, ali baš dok ne bude 2024. Eto, ništa, možda dođeš ovde, pa ovde 31. decembar zajedno. Da. Pošto ja planiram isto 300 da pokušam, pa eto, skupit ćemo se. Može. Aleksandre, šta ti misliš na Uizavu, što je rekao da si ti u prednosti? Pa za čučanj i bench to se slažem, ali za deadlift ćemo imati duel za pobedu. Neću mu dati da mi pobedi. Da, vidim, svi ste rekli, to je vas dvojica medalje, uglavnom. To po meni možda i nije neki savjet medalje, jeste kao kad uđeš u sport, pa kao da imaš nešto, da to je neka prva medalja i da ono svetli i da budeš ponosan, ali to neko iskustvo mislim da će vam biti dosta bitnije kako biste u budućnosti osvojili još dosta medalje, još napredovali, jer ovo je sport u kome treba da trajete, da razmišljate u 5 godina napred, tako da nadam se da neće ostati samo na toj medalji ako dobijete, da ćete i nastaviti dalje. Hoće. Neki krajnji cilj mi je da idem na svetsko prvenstvo jednog dana u open kategoriji, tako da do tada imam još nekih 5-6 godina vremena, tako da to je cilj, da kažemo. A imaš neku tajnu za čučanj? Primakni slobodno još malo. Pa bugarski čučnjevi i kratak femur, genetika. I ko je tvoj neki cilj za kraj godine, recimo, čučanj da imaš? Pa s tim da si bio skoro povredio, malo mi je sve sem deadlifta onako zastalo, ali
Moj cilj je tako od 265 do 70 kg. Da, Svaka čast, da će da. Bog. Da, nadam se da će sve biti okej. Da. Ajde, čujemo tebe, ja tebe uvijek zovem mladi Larry Wills, nadam se da ti to kompliment. Jeste, kako? Ajde, reci mi kako si ti zadovoljan danas openerima i šta očekuješ od takmičenja? Zadovoljan sam jako na squat, to me jako, mislim, malo sam izgubio snage, nisam dobro spavao, ali svakako uspeo 140 opener, to je 2,5 kg ispod državnog rekorda. I još na bench rame imao sam neku povredu. Isto na levo i na desne rame. Levo je prošao već, ali desno i dalje malo pre takmičenja. Sad nemam vremena više, tako da planirao sam da radim, kako je sve otišlo, planirao sam da radim 110, 105 kila bench, ali sad ću stati na 85. Radit ću opener 70 kila, što jako mi je neprijatno. Sad bench neću da preteram, da se budem još više povredio, pa da ne idem u teretanu godinu dana fazu. Da. Ok, nadam se da će sve to proći. Proći ću. Nadam se. Evo, daj Lazaru mikrofon, pa imam jedno pitanje. To je, pošto vas trojica, to je svi ste rekli osim Lazara da imate neku povredu i to je onako zanimljivo, to jest nije neka novina. Uglavnom se dešava u početku kada ste onako mladi, kada ste gladni, velike kilaže, da napredujete, krenete u powerlifting, iz treninga u trening po 5 kila sve raste i onda nekako kada to dođe do platoa, što je normalno, onda gurate i dalje i onda ne pravite deload i to je normalno da se dešava. Tako da me zanima da li ti možda imaš neku povredu, nešto te usporilo u toku treniranja? Nisam imao ništa, s obzirom da treniram, sad će uskoro godinu dana kako idem u teretanu, tako da maltene nisam imao ni vremena da se povredim, ali mogu slobodno reći da sam zaslužio na neki način da se povredim, s obzirom sad kad gledam snimke kako sam pre radio, to je baš loše bilo što se tiče forma, ali eto, Bog me sačuvao, hvala Bogu, ništa mi se nije desilo i sav sam u komandu, što bi se rekao. Svaka čast što si samokritičan, uglavnom ljudi kažu, ma sve je super, samo cepaj dok ide, kako ide. Tako da nadam se da... Forma je jako bitna i mislim da više treba na formi da se vežba nego na kilaži. Bolje je da se digne 20 kg manje nego da se desi nešto sa kičmom ili sa ramenima ili šta god. Imam za tebe dva pitanja. Prvo je pitanje, da li planiraš na duže staze da se baviš powerliftingom? Pa voleo bih iskreno, ali sad ne mogu ja na to da utičem. Ja ne znam da će mene spopati neka povreda ili sad na takmičenju ili za godinu, dve, ali meni se sviđa ovo čime se bavim, ja to volim i dokle god to bude išlo, dokle god ja to budem volio, dokle god mene telo sluša, ja ću nastaviti da se bavim time. Tako da, eto, naravno, mislim da bismo sva naša četvorica volili na neka svetska da idemo, ali to opet zavisi od toga kako vreme prolazi, da li će naše telo biti sposobno za to i da ćemo mi mentalno biti spremni. Super. Da pitam Ogija, Ogi, da li bi voleo da je kod nas razvijeniji malo više powerlifting, da bude više takmičara, da imaju više powerlifting teretana, da se cepa, da se diže. Mislim da to malo zaostaje u odnosu za fitness, tako dalje. Koliko ti voliš powerlifting i da to raste? Ja baš volim. U poslednje vreme sam baš dosta zavoleo powerlifting. Stvarno bi bilo mnogo bolje bi bilo da ima. Mislim, ima malo powerlifting teretana, ali bi moglo da se napravi još. I generalno taj sport je baš jako dobar. Mogao bi malo više da se malo više da se pročuje za njega. Evo, to radimo na tome i kačit ćemo, bit ćemo aktivni na društvenim mrežama, čega svega ima. Da se rade osnovni pokreti, znači ljudskog tela kada ustaneš, čučanje odradiš, digneš dete, ne znam, nija i tako dalje. To su osnovni pokreti i treba osoba da bude sposobna za te neke stvari. Aleksandre, ti verujem da, s obzirom da imaš dobru genetiku i da ćeš verovatno sanirati povrede kao što većina sanira i svaki powerlifter je imao povrede i to je normalno, samo nadam se da će se pripaziti jer mislim da si potencijal. I da li planiraš se baviš i dalje? Da, pa planiram da se takmičim dok da kažemo, ne dođem do tog nekog svog cilja, dok se ne zadovoljim, dok ne kažem da je dovoljno sam sebi. I da, što tiče povreda, nije to bilo ništa specijalno, samo što je u nezgodnom trenutku se desilo, ali dobro, tek smo počeli sa takmičenjem i treniranjem, tako da ima vremena i dalje. Još smo mladi svi. Super. Ajde, tebe pitam, koliko se tebi sviđa powerlifting i da li bi voleo da
se onako takmičiš još 10 godina i da napreduješ, da budeš zdrav i da bude veća konkurencija, da se trenira i da se baš zaživi ovde powerlifting i da se prepoznajete, da se pričate u teretani o tome, da malo više živi powerlifting kod nas. Da, meni, ne znam, kad smo počeli da treniramo, mi smo samo išli u teretanu, radili smo šta god hoćemo, šta ne boli, eto, to treniramo. I, ne znam, i skontali smo posle neko vreme kao, zapravo, dižemo puno, možemo zapravo idemo za takmičenje. I kad smo krenuli, nismo ništa znali, samo smo i dalje, ako smo imali plan, i dalje nismo pratili, nismo hteli. Navikli smo samo da dižemo. Pa to je i najbolje za napredak, ponavljati neke stvari. Pa da, i onda kad smo krenuli odmah, sve smo po planu, sve otišlo, sve super. Samo uvek meni povreda, meni levo i desno rame, uvek morate paziti na formu. To je jako bitno, najviše na bench, zato što nemojte da laktovi idu ovako, bit ćete ko ja posle. I zagrevanje. I zagrevanje je jako bitan isto. Siguran sam da ćemo mi još nešto snimati jer tek je svetla budućnost pred vama. Nadam se da u nekim od narednih godina da ćete biti i takmičari i dobiti pozivnice za SBD Classic, što planiramo da napravimo tradiciju, jedno veliko takmičenje u srcu Novog Sada i da to prezentujemo na društvene mreže kako treba. Tako da svakako vidimo se i želim vam sve najbolje. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala tebi. Hvala tebi.